i startujemo svaki put odavde i penjemo se skroz do gore. Pogledajte, tamo je gore na vrhu jedna antena. Dakle, skroz do tamo idemo najkraćim mogućim putem. Prednja leva je otišla. Prijavljujem, prednja leva je probušena. Kao što vidite, pada noć, a ovde kada se smrkne, ne vidi se prst pred okom, jer najbrža civilizacija je kilometrima daleko. Emisija Sat, nedelja na Prvom.